Rio de Janeiro je drugi po veličini grad u Brazilu. Smešten je između strmih planina i Atlantskog okeana, a sastavljen od miksa finih modernih kvartova i favela koje su često odmah iznad u brdu. Može se pohvaliti i nekim od najprepoznatljivijih pejzaža na svetu. Ovaj grad je dom slavnog Hrista Spasitelja, plaža Copacabana i Ipanema i jednog od najvećih karnevala na planeti. Sada zamislite kako sve ovo izgleda iz vazduha. Let helikopterom iznad Rija otkriva neverovatan spoj prirodne lepote i urbanog pejzaža koji se proteže ispod vas. Nama je ovo bio prvi put da smo se vozili helikopterom. Izabrali smo da to bude baš Rio zbog toga što ovim završavamo priču o 7 svetskih čuda, to jest Hrist Spasitelj nam je 7. svetsko čudo koje smo obišli i hteli smo da ga vidimo i iz ptičje perspektive. Sam početak vožnje je bio pomalo truckav i nije bilo baš najprijatniji, ali smo se brzo opustili. Kada smo poleteli, statua je bila u oblaku i postojala je opasnost da je zapravo nećemo ni vidjeti, međutim naš pilot je bio jedan stari prekaljeni gospodin koji nas je uverio da će sve biti okej i zaista smo imali sreće jer se nebo kad smo bili bukvalno jako blizu statue otvorilo i doživljaj je bio potpuno neverovatan. Nakon kruga oko Hrista Spasitelja spustili smo se na vožnju iznad plaža Ipanema i Copacabana. To je sad jedna potpuno treća perspektiva i potpuno fantastičan doživljaj. Sada ću vas pustiti da uživate ovim prizorima i želim samo da vam poručim da ukoliko budete u prilici da iskusite neku ovakvu avanturu, apsolutno probajte, fenomenalno je i zaista drugačije od bilo kog drugog iskustva.